Dobro večer, vi gledate kanal Pitchwise od Kujne, ja sam vrlo verovatno Pitchwise, ako gledate ovaj klip po danu, ne brinite se vi ništa, do kraja klipa vam pada mrak na oči. Recept u ovom videu je vrlo jednostavan i lak za modifikaciju i adaptaciju po vašem ukusu, pa uživajte. Stavit ćemo nešto ispod 200 grama putera u činiju, ja na klipu seckam zarad lakše obrade, ali ću da vas uskratim za ASMR zvukove udaranja noža o tablu, mada mislim da je vrlo lakša varijanta staviti puter u šolju, gurnuti ga u mikrotalasu na pola minuta i to je to, ne mora da vam crkne mikser kao meni kad sam pravio jednu turu, jednostavno je odustao koliko je bilo teško testo i ja više to da rizikujem neću. Sljedeće što ide u smesu je šećer, oko 200 grama se stavlja, neko voli više, neko manje, ja pola beli, pola žuti stavim pa se veselim. Kada se šećer istovari, onda kreće mikser, pošto nemamo zvuk miksera, onda ćemo da ga emuliramo, gotovo. Kada to se lepo izmiksate, 2 jaja unutra i 2 kese pudinga, sad puding, obično vanila, nekad možete da mešate vanila i recimo banana, nekad malina banana, nekad 3 vrste pudinga, znači možete da radite šta hoćete da dodate arome, kao što ja da kapljem rum, malinu, ludilo, znači potpuno nenormalno. I nakon toga se opet muti viju, znate već kako ide zvuk. Sljedeće što uleće 340 grama brašna, tip 500 je u pitanju, neko koristi drugi tip, ja koristim ovaj, dalje 50 grama gustina, 2 praška za pecivo i ja sam dodao kakao u ovu kombinaciju, baš onako da vidimo kako će da ispadne. I naravno, muti dok se ne izjednači kako znaš i umeš. Dame i gospođo, ovo je najbolji deo svega, zato što se ispoljava svo vaše ludilo i sva vaša kreativnost u smislu što ćete da stavite sve još unutra. Crna čokolada, bela čokolada, lešnici, kikiriki, suvo grožđe, indijski orasi, bombonice, nemam više ni ja blagi šta stavljam unutra. Ako je lepa cena u prodavnici ide i to je to. I naravno izmešate to sve i to će da vam traje proces dosta dugo dok se to sve ne izjednači. Evo, miksanje je kraj i imate konačno masu koja izgleda ovako i ovako, u 2 varijante sam radio za vas da vidite kako izgleda 2 varijante. Sada stavite naravno 200 stepeni da se greje, dok uzmete pleh, stavite pek papir i kašikom za sladoled ili ovako bez veze pravite kugle i metnete ih u rernu. Prvu turu možete vidjeti na što liči, po meni ona ispala mnogo bolja. Ne bojte se, nisam zaboravio parametre rerne, ja lično držim na 200 stepeni, neko bi stavio 250. Vreme pečenja je negde između 8 i 12 minuta, u zavisnosti od toga kakve želite kolače, da li želite suvlje, vlažnije, krckavije, manje, znači sve je na vama, morat ćete nekoliko puta ovo da pravite, da testirate nekoliko varijanti i da nađete onu koja vama najviše odgovara i koja će se vama najviše svidjeti. To je sve što mogu da vam kažem vezano za recept. U ostatku klipa gledajte timelapse pečenja jer znam da će bar nekom to da se svidi. I podržite kanal sa subscribe-om, lajkom, komentarom. Podelite ga nekome. Biće raznih serijala na kanalu koji verujem da će naći svoju publiku, tako da stay tuned. Hvala svima na gledanju i podršci. Vidimo se u sljedećem videu. Zapratite na Insta @pitchwise od Kujne.